E, sad može. Uključujemo sada, probati kako nos leti, pomoću struje i struja skoči od stanice do modela i struja u sebi ima točno kako treba model da, da leti. Ok, plavi. Idemo proba. Sad gas jači. Ja ću ti reći kad može. Jedrinje. Evo ga. Ne. Niko, kako ti se čini? Dinamično. Ha? Dinamično. Tako ti se čini. Da ga još bacam. Hoćeš ti probat? Pa da ga bacimo. Ha? Može. Da probu bacit, ne? Čekaj. Može.
turbini je dosta nemiran. Uh-huh. Ovo sam ja ugasio. Sad ga moraš malo kompenzirati. Da, moram malo navući, vidim. Dobro, to je, znaš, mora se još igrati. Jer sam mu, malo sam mu vratio težište, pa je onda... Hoćeš. Pa moram. Što više ovako naučim, bit će malo dalje, ali zihar je zihar. Lagani zaokret napraviš. Ne. Dobar. Tak. Da. Daj mu samo kontrole. Ok. Čini mi se, ne znam, da li je ovaj levon. Da li... Da fura crvač, ja sam jako.